Ovogodišnja tema Osmehni se zdravo naglašava značaj dobrog oralnog zdravlja za svakodnevne aktivnosti kao što su govor i smeh. Gornje peremo kao da pada kiša, a dolje kao da raste trava. Trebalo bi da jedemo zdravu hranu, a trebalo bi da ne jedemo nezdravu hranu. A šta je to zdrava, a šta nezdrava hrana? Pa nezdrava je čokolade, bombone i slatkiše. A zdrava? Voće, povrće. U obeležavanju nedelje zdravlja usta i zuba tradicionalno učestvuju Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i preškolske ustanove Poletarac i Radost, kada dečiji stomatolozi Pazlovačkog doma zdravlja posećuju decu u vrtićima, ali na odeljenju dečije stomatologije se na prevenciji radi tokom cele godine. Sad su, da kažemo, uglavnom preškolci, jer oni imaju to aktivno učešće u smislu crtanja radova, pripremili su čak i predstave u Vojki, recimo, na tu temu. Tako da ovi najmlađi mi pretendujemo i postoji praksa, znači ovdje kod nas na dečijoj stomatologiji od prve godine se rade već preventivni pregledi, ali to deca moraju doći, znači sa roditeljima. Kada se zna da 60% stanovnika Srbije ne pere zube svakog dana i da svega 8,5% odrasle populacije ima sve svoje zube, izuzetno je bitan rad na prevenciji, edukaciji i održavanju zdravlja zuba kod dece. Iz tog razloga preškolcima su podeljene i paste za zube.